Skupština grada donese preporuku, apel svim nadležnim državnim organima i organizacijama, Ministarstvu vodoprivrede, vodoprivrednoj inspekciji, javnom preduzeću Srbija vode, Ministarstvu unutrašnjih poslova, sektoru za vanredne situacije i upravljanje rizicima, Elektrodistribuciji Srbije i Hidroelektrani Pirot, da svako iz svoje nadležnosti preduzme najstrožije mere nadzora i kontrole u cilju bezbednosti, a zbog režima rada Hidroelektrane Pirot da se vrši kontinuirano obaveštavanje i upozoravanje javnosti kako se ovakvi nemili i tragični događaji ne bi više dešavali. Da li neko želi reč? Ne. Stavljam na glasanje ovu preporuku apel Skupštine grada Pirota, ko je za? Jednoglasno 54 odbornika je glasalo za, konstatujem da je ova preporuka doneta.